Dobro veče, jedan stvarno kratak video. Evo, vezano za skup. Dakle, ja sam dao ocenu skupa kako sam ga video. Navevši to da je bilo toliko ljudi da gde god da ste bili, vi ništa niste mogli bitnije da vidite. Dakle, takva nepregledna masa, da je Terazijska ulica kao veoma široka, bila potpuno ispunjena. Ovamo od, pa ne znam, od Terazija pa gore do, pa ne znam dok je to išlo, gotovo do Londona, nemam sad baš zaokruženu predstavu sa te strane. Ali sa ove naše strane ka zelenom vencu je sve bilo puno. Tako da, kogod je bio, može da da samo svoj utisak o skupu koga nije mogao odvideti. Mi nismo dobacivali od bine, nismo razumeli niti čuli o čemu se govori. Prilike samo odjeke. Dakle, vrlo mali broj ljudi koji je bio relativno u odnosu na učesnike, ne znam, možda 15%, kažem na pamet, je mogao razgovetno da prati tu oko bine, šta se dešavalo, kako je to izgledalo zbog mase i zbog ćoškova u kome taj prostor predstavlja. Dakle, mi smo ovamo bili prema Zelenom vencu i videli smo samo deo bine ovamo sa te strane, ali to je vrlo nerazgovetno i vrlo teško. Videli smo hotel Moskvu u daljini, jeli, ispred koga je to bilo. Tako da, prosto, eto, morali smo da odemo, bilo je nekih komentara zašto smo otišli sat i po od početka. Pa zato što je udaljeno tu gde ja živim, pa ne znam, ima možda 6 km u vazdušnoj liniji, crtao sam industriju Beograda, pa sam crtao sa šestarom pre 20 i kusur godina i ima u vazdušnoj liniji 5 do 6 km. Ja, da se vratimo kolima, dakle, morali smo zajedno, kad je grupa krenula nazad, da idem sa ljudima, da ne bih pešačio, ne znam ili kako je to već izgledalo. I tako kako smo išli, usmeravala nas je saobraćajna policija samo ka jednom pravcu, dakle, nismo smeli da idemo ka Kneza Miloša, najvećoj ulici, nismo smeli da prođemo pored vlade, dakle, jednostavno da nisam prihvatio da idem sa svojim poznanicima, prijateljima, ko zna kada i kako bih došao kući. Prema tome, to je zaista tako. Dakle, mi smo prisustvovali, ja mislim da je cifra od 150.000 ljudi, mada je sigurno nekoliko desetina hiljada ljudi tu dolazilo, pa odlazilo, neki su došli iz znatiželje, neki su bili tu pa su za trenutak zastali, posmatrali, ali mislim da je 150.000 posetilaca bilo. Kad pogledate preko drona, ometana nam je bila, internet je bio ometan. Tek kada sam se dočepao van centra grada, uključio se internet jer sam slao slike prijateljima i na Viber grupe naše. Sve u svemu, ajdemo ovde da što se, ajde kaži jednu rečenicu oko Nestorovića. Dakle, pogledao sam, poslali su mi neki snimak gde neka grupa ljudi zviždi Nestoroviću tu oko bine. Ali morate da znate, i kad smo prošli tu, to je bilo, pa ne znam, nekih 15-20 minuta pre početka, još uvek se moglo proći. To je takva masa da to je kao na stadionu Crvene zvezde pre početka utakmice, dakle, neko negde zviždi, nešto se dešava, nešto, ali nije to bilo, to je jedna grupa bila tu. U odnosu na nepregledne mase, to je možda ti aktivisti koji su bili uz binu, neka grupa možda zelenih ili ne znam šta, što je i normalno, ali da su mase zviždale, ne. Ja priznajem, kad sam pogledao i video to, zaista vidi se da je jedna grupa zviždala. Međutim, moram da vam kažem da su to nepregledne mase ljudi i da ta grupa je možda bila, ne znam, nekoliko stotina njih, možda iz zelenog pokreta ili ovih
drugosrbijanaca i tako dalje, ali daleko više ljudi aplaudiralo. Tako da pogledajte od desetak minuta film dokumentarni koji je snimila Mi snage naroda, kako smo se okupili, kako smo zajedno otišli sa svim tim transparentima i svim. Čujem posle da je bio nesporazum da je jedna grupa ljudi čuva od Nestorovića nedelju dana ranije da će okupljenje biti kod ruskog kod spomenika ruskom caru i tako dalje. Ali zato ljudi trebaju da imaju koordinaciju preko opštinskih odbora i ne znam kako. Ali da skratim priču, izvinite, oko ovih svih stvari, to je jedan monumentalan događaj i ja nemam nikakve veze sa tim blokadama. Ko je to radio, šta je radio? Ne bih ulazio u to, zato sam i otišao na vreme. Jednostavno, sam čin dolaska, poruke koje smo dali, da se ne prihvati pod ovim uslovima to kopanje i tako, jednostavno je bilo tako grandiozno, tako dostojanstveno. Ja moram da budem iskren, to sam rekao više puta. Nikada u životu nisam video toliko devojaka, lepih devojaka na nekom, možda ja ne idem, već sam star, ne idem na koncerte, verovatno da tamo, ali tamo gde mi idemo, ne znam, utakmice ili mitinzi nacionalnih snaga oko Kosova i druga pitanja, tu ima manje devojaka. Očigledno je da je dobar deo ljudi koji inače ne idu na političke skupove ili koji su iz centra Beograda ili ne znam šta je došao. Mnogi su došli kao da idu na korzo, ali dakle sve u svemu, to je bio jedan skup koji je bio impresivan na svaki način. I mislim da je to jedan kapital i raspravljati o nekim marginalnim detaljima jeste umanjivanje te kolosalne činjenice. Da veliki broj građana, veliki, dominantan, mislim da su istraživanja Đorđa Vukadinovića da je oko 55% građana protiv energično, a oko 25%, dakle više nego duplo manje je za. Ali da čak ni svi naprednjački birači i ovi za vlast nisu za to. I mislim da na tom kapitalu treba dalje raditi. Mislim da režim gubi glavu. Kako se ponašaju i ovo zatvaranje, ova tri čoveka, ekspresno osuđivanje. Mislim da režim, umjesto da prihvati volju naroda i činjenice, gubi to. I da sada iz nesvesnog potiskivanog dolazi da je režim izdao i sever Kosova i Metohije, da su to prosto jedna božija istina koja se ne može relativizirati gnusnim stvarima koje je režim radio. Mislim da je mnogi ljude, najveći broj ljudi iz režima sramota. Ja sam već naveo taj možda najveći trenutak u mom životu, kada sam smogao odlučnosti da se suprotstavim Briselskom sporazumu na glavnom odboru SNS u aprilu 2013. koji je trajao 6 sati, koji je imao jednu iskonstruisanu atmosferu, što samo možete zamisliti. Mislim da bi 1.000.000 evra vredelo da je neko u sve blokade uspeo to da snimi i da javnost vidi kako se ko držao tu. I da sam eto se suprotstavio, ukazao šta će biti sa severom Kosova ako se prihvati to. Nije moralo prihvatiti, to je direktna izdaja gde se Vučić učipio strancima da bi se učustio i da bi došao na vlast još ranije. Prema tome, o nekoj neumitnosti tog poteza to je. Dakle, sada ljudi vide i da je model ekonomski pogrešan, vide i da nas je manje za 600.000 zbog svih tih stvari, pogrešan ekonomsko-socijalni model, odsustvo demografske politike i tako dalje. Mislim, izvinite, dajete primjedbe što zevam, pa znate, ja pišem udžbenik koji moram da predam i koji čak evo sad dobijam, ja sam nešto napisao, mora da ima 300 do 350 strana.
drugo, ne znam, koje imam sve obaveze i da svaki dan sinim nešto, pa ajde izvinite što zevam. Tako da, ne zamerite. Jednostavno, mislim da idemo u ćorsokak i da tek ljudi shvataju sad kakva je Vučić ličnost. Citirao bi Vladana Glišića, koji je danas kod Nikše Bulatovića, dakle, pravi odgovor, rekao da bi narod u Srbiji trebalo da je sramota pošto je takav čovjek na vlasti u zemlji. Ja isto to mislim. Međutim, šta je tu je? Mnogi su prespavali svo ovo vreme, koliko je istina da su izbori potkradeni, ne znam. Sad sam gledao na Al Jazeera, kako se zove ovaj, da li je pravnik, on tvrdi, drugosrbijanac, jeli, on tvrdi da se kradu izbori, ja nisam siguran. Mislim da tu ima svega, ali da su baš svi izbori pokradeni, teško. Dakle, bi ulazio u veliku krizu. Nadam se da će režim imati kočnice i da će izbeći i ovu opomenu naroda uspeti da pročita. Ali mislim da ćemo mi imati neke šanse za budućnost tek kad se ova vlast zameni patriotskim snagama, stručnim snagama. Ja ih u ovom trenutku vidim samo oko pokreta Mi snaga naroda doktora Branimira Nestorovića, sa simpatijama izvesnim. Možemo posmatrati i DSS, pa ako hoćete ovo drugo krivo, Mi glas iz naroda, dakle oni nemaju neku podršku, ali su ok. Oko glavnih stvari, apsolutno, Branko Pavlović, Siniša Ljepojević i general Kovač, da nabrajamo dalje. Što se tiče Dveri takođe. I to je. Dakle, tu je neki nukleus. Mislim da su zavetnici pali i pitanje je da li će imati budućnosti. Pali i pre svega moralno. E sad, nekoliko, dakle, mislim da treba da nastavimo ovu borbu bez ekstrema, bez zaoštravanja u smislu nekih okršaja i tako dalje, nego samo ova golema snaga i volja naroda. Evo sad je Kusturica podržao. To je velika stvar. I mislim da smo svi na pravoj strani i da smo većinska Srbija. Izvinite, ja sam pored svega stigao da odem ovde na otvoreni bazen jednog pola sata. Sam bio, možda sam plivao polovinu od toga, pa sam otišao u teretanu. I prilično sam umoran, ali sam smatrao da je bitno da vam se obratim. Sutra ujutru od 9 dobio sam poziv koji me iznenadio. Biću gost televizije Tanjuk. Ja sam mislio da je K1, jer je novinarka sa K1, ali zapravo to je Tanjuk. Biću gost od 9 ujutru, ja sam razumeo oko sat vremena, tema je ovi protesti oko Rio Tinta. Voditelj je Zoran Ostojić. Ne znam da li sam sam u emisiji ili će biti drugi gost. Pretpostavljam da će biti još neko. To je, pretpostavljam, veliko verovatno očinom da će biti preko 90% još gostiju. I treba će dosta mudrosti i suptilnosti da iznesem stavove koji će imati, koji će gađati u centar, a imati formu takvu da se ispune one norme do kojih naravno treba držati. Norme lepog ponašanja, uvažavanja drugih gostiju, voditelja i tako dalje. Verovatno će se desiti da ću biti sam sa ovim idejama, da će svi ostali biti u drugom pravcu. Ne znam da li će i Komrakov biti, ili je to neka nova emisija. Što se tiče situacije u Ukrajini, što se tiče situacije u Ukrajini,
Dijagnoza ostaje, Rusi napreduju lagano na svim ostalim linijama fronte, a sad je glavni zgoditak bio u posljednjih 48 časova gore kod Kupjanska, u dva dela najistočnije zapadnog časovog jara iza vodokanala, ali je to najistočniji deo zapada, dakle odmah iza vodokanala, Rusi su se učvrstili, međutim još najveći deo časovog jara je u rukama Ukrajinaca. To je veoma važna bitka. Kod Kupjanska su Rusi zabeležili osetan napredak, južnije tamo gde je rasvet. Tako da, rezimiram, neće ovo, ponadali su se, ne znam, nema tu, Rusija dobija sukob, ali to je vladam se materijom. Dakle, jednostavno, onako, ne možete, četiri knjige o ratu postoje, ovo su te dve koje sam ja čitao tri puta sam čitao naših pukovnika Karapandžina, koji je bio direktor medijske kuće Odbrana, dakle najviši medijski nivo u vojsci Srbije, inače odličan teoretičar trupni, i Zvezdan Opačić, načelnik obaveštenog dela, analitičkog dela vojne obaveštene službe, što su suviše jaki igrači. I ove dve knjige koje sam ja napisao o ratu u Ukrajini i ova još koja se piše. Jednim delom je završena, pa sam zbog rada na udžbeniku na fakultetu zastao sa time. Dakle, suviše stvari se prati i ne možete sad da se nešto promeni. To je suviše zacementirano da Rusija dobija sukob, a kako će ovi hrvatski zvanični analitičari i ove botovi i ovi da izađu iz toga, pa stideće se. Kad smo već spomenuli Hrvate, moram da kažem da ovo za mene veliko prijatno iznenađenje u vaterpolu. Pošto sam joj nekad igrao vaterpolo, to je jedini sport koji sam baš igrao, da negde nešto, da sam trenirao u nekom klubu. Ovo ostalo je sve bilo krajnje rekreacija. Najviše do dometa, ne znam, golmana, reprezentacije škole ili slično. A ovde sam baš trenirao u vaterpolo klubu Beograd, to je bila druga liga Istok tada. Tada, kada su Partizan i Zagrebačka mladost bili prvaci Evrope u vaterpolu, u toj velikoj Jugoslaviji. Dakle, šta mogu da kažem, stalno idem gore na plivanje u ova dva bazena, olimpijskom i onom drugom u Difu. To je nekoliko stotina metara od moje kuće i veoma često i Partizan, i Crvena zvezda, i reprezentacija treniraju u olimpijskom bazenu, pa nekad se čak desi da za nas rekreativce je pola bazena, pa gledamo njih, pa kad šutiraju na trening utakmicama, mi vraćamo lopte. I razgovaram s tim ljudima, pratim, vidim i ovog Savića, možda najpoznatijeg trenera. I bio je utisak da smo u silaznoj putanji. Na evropskom prvenstvu u Splitu pretprošle godine bili smo, čini mi se, deveti. Ili neka katastrofa. Nismo bili ni među prva četiri, Hrvati su bili prvi. Lako su nas pobedili. I kako je krenuo ono sa Australijom, ovo minimalna pobeda sa slabim Japanom, da je domet tu negde, da ako se slučajno dođe u polufinale i bori za medalju, pa bronza, to je veliki uspeh. Čak i četvrto mesto nije neuspeh. A kad su se naši plasirali u finale, to je onda velikom pobedom nad SAD-om, to je bilo iznad očekivanja. A tek iznenađenje, ja sam smatrao da imamo manje od 50% šansi u finalu, jer je došlo i do smene generacije. Međutim, izgleda da naša vaterpolo škola ima izvanrednu, ne samo tradiciju, već i perspektivu, a sadašnjost očigledno. To je bila pobeda da nijednog trenutka nije bila sporna. Ubedljiva, nadmoćna, vodstva, 3-4 gola razlike, na kraju 2, superiorno, u velikom stilu, niko nema primedbe da bilo šta,
To je bila jedna superiorna pobeda. Hrvati su taj gol dali u samom kraju. I mislim da tri razlike je realnije očitava odnos snaga na utakmici, gde su naši vodili 4 gola više puta. Sve u svemu velike čestitke i naši su pokazali da smo sportska nacija, iako je u krizi, i rekreativni i vrhunski sport. Što se najviše ogleda u futbolu, gde doživljavamo takva poniženja u evropskim klupskim takmičenjima, koja nikada u istoriji od osnivanja futbola, odnosno od kako postoje klupska takmičenja 55. Nisu viđena. A ovi brendovi, košarka, waterpolo, Đoković i tako, naravno, strelci tradicionalno, imamo i u borivačkim veštinama ovu devojku, dakle, po zakonu vatrenoće, pored tih nekoliko najpopularnijih sportova koje mi imamo decenijama, ove kolektivne sportove, košarka, odbojka, waterpolo, pa vrlo retko i rukomet, naročito na olimpijadi. O fudbalu da ne govorim, tu smo potonuli, uvek bili. Zadnji put, ja mislim da smo bili 4. 80. u Moskvi. Bili smo posle rata 3 puta srebrna medalja, pa onda, mislim, u Rimu je bila zlatna. To je tada bilo kao svetsko prvenstvo u fudbalu. Ali kažem, menjaju se vremena, jer tada nije bilo tako profesionalnog fudbala, tako da u fudbalu nema rezultata na olimpijadi. Ali, ovo je bilo, i onda pored tih uspeha u tim veoma popularnim kolektivnim sportovima, onda smo imali i tu i tamo neku medalju, ne znam, u borilačkim veštinama, u strelci i slično. E, ovde je očigledno da je naš sport, kao i država i društvo, u krizi, ali smo se ipak, mislim da možemo biti zadovoljni s ovim bilansom, s time da su košarkaši teško pokradeni, ovaj musliman iz Tuzle nas je pokrao. Evo, ja nisam neki poznavalac košarke svih detalja, ali sam utiska da smo oštećeni i da je on najveći krivac, mnogo veći nego ovaj Letonac i ko je bio onaj treći. Sve, tako da bravo i košarkašima, bravo Pešiću i bravo svima. Vučić će pokušati to da zaodene za sebe, ali ljudi su videli kude mi idemo, da idemo u lošem pracu. Kao pod ovim vlastima, da to mora da se promeni. Eto tako. Dakle, još jednom, ograđujem se od bilo kakvih incidenata, ispada, tu ima ubačenih ljudi. Zato sam ostao zadivljen brojnošću, dostojanstvom, njenim ugodom za oko. Kako je to izgledalo, to je... Tu je, vidi se da su tu ovi fini ljudi bili. Nacionalna obeležja sa humorom pravljene, natpisi, amblemi i tako dalje. Eto, mi snaga naroda je napravila sa Soluncem i pokazala se, eto, ne znam koliko je nas došlo tamo, pa verovatno organizovano i do 1000. Mislim, možda je 500 krenuo, koliko se pridružilo i koliko je došlo ljudi nezavisno od centrale. Tako da, naravno, priznajem, kad sam pogledao snimak, bilo je zviždanja, priznajem, ja to nisam video. Meni su uvalili neki megafon, dakle, kako smo išli, mi smo išli od Birjuzove, polako zaokret, pa tu smo baš posle išli, krenuli smo pola sata ranije, kada još uvek se mogu prolaziti kroz masu. I vidim da je režim tada i snimao. Režim ima foru da snima pre skupa skup, a onda to plasira kao skup. Dakle, kad ima 3 puta manje ljudi, i kad možda prolazite kroz masu, ali dobro. I dadoše mi neki megafon da nosi. I ja sam tu izgubio vezu sa vrhom kolone. I niko mi, kad sam došao tamo, ja kažem Nestoroviću, kad sam bio na manevrima
u vojsci, u ratu i monarici, oni mi uvale minobacač da nosim. Ono mi opterete, pored sve opreme i ovaj, poluautomatske puške, dali su mi i minobacač da nosim. A sad su mi uvalili ovaj megafon i onda sam ja dao nekom taj megafon da nosi. Eto, sve je to simpatično, sve je to drago kad se ljudi skupe tu i dođu ovaj, dobrovoljno organizovano zbog neke više ideje i onda... Stvarno ja nisam primetio nikakav incident, ali kažem, mi smo bili tačka u moru. To je zaista impresivno kako je sve to izgledalo i to se samo iz drona može pratiti. Posle čujem da je režim blokirao i to snimanje i dronove, pokušao da falsifikuje snimke snimajući ranije i kada su se ljudi razilazili, ali to je bilo, pogledajte taj dron na Srbininfo u 36. minutu pa nadalje 3-4 minute i shvatit ćete da tako nešto se ne može dovoditi nekim sendvičarskim autobusima. Narod je došao spontano, pored sve propagande. Hvala na pažnji i do sledećeg viđenja.